Dobro večer još jednom. Hvala svima na lepim komentarima. Hvala i na ovim kritikama. Oćemo, sešćemo normalno, gospođo, evo. Jel vam to znači sad nešto? Jel vam bolje sada? Jeste šta, možda žena, ne znam, nastavnica, profesorka u školi, pa je sad kao, kako sediš to tako? Ili je vojno lice? Viš kako ja fino sedim. Ne vidim od čizama tih. Pa, držanje, stav, molim. Ajde da te naučim. Ajde, ja sam bila model. Ajde, ispravi se. Nije stvar o tome da ćeš mene da naučiš. Ja mogu da se ispravim, da uvučim stomak, ali ne mogu tako noge da prekrstim. Muškarci to ne mogu zbog... Pa dobro, ti zauzmeš muški stav, ali znaš, ono, kao držanje. Ne mogu, meni će tako da se istakne stomak, će mi izaći prvi plan. Evo, sešće ovako. Čak i ti misliš da ga žene zaista nemaju? Mislim, to se ko žena zove Venerin breg. Ako nisi znao. Da li si sigurna... Vidi, mi smo uvežbane... Samo malo, samo malo. Da nam je non stop uvuče. Samo malo, samo malo. Dobro. Vi ste uvežbane da ga non stop uvučete. Pa da, evo vidi. Jel ti sad misliš da imam stop? Čekaj, gde je tebi Venerin breg? Pokaži mi, molim te. Pa tamo gde je tebi taj br... to brdo. Pokaži mi, molim te ovako. Pa evo, tu je. Gde je Venerin breg? Prsto, to je Venerin breg, jel? Šta je sad, Pando? Šta se sad smeješ? Pa ti bi sad našao skeč foru u svemu, samo se ne bi ispravio i uvuko stomak. Ja ne mogu da ti objasnim sada. Ja došao sam do tog nekog stadijuma da ja više ne moram da tražim fore i skečeve. Nešto bi mi sad rekao nećeš. One se same dešavaju. Jel da? Molim? Molim? Aj, molim te opet. Možeš moliti, jel te ne mrzi? Da uzmemo lepo sa krana, da snimimo, da ustane koleginica da pokaže Venerin breg svoj. Molim te, ako može, molim te. Ali ti moraš da ustaneš onda i da pokažeš brdo. Ja ću da ustanem pored tebe, samo da mi pokažeš gde ti je Venerin breg taj. Ajde, ajde. Evo, ustajemo, Anastasija, ja, Anastasija će sada da pokaže gde se njoj nalazi. Ne, sad opusti stomak. Ne, ne, moraš ti na tebi da pokažeš gde. Prvo opusti stomak. Evo, opusti stomak. I zategni malo tu majicu. Ja sam ti ceo opušten. Kakav ti je to stav? Ajde. Evo, to je to. Stomačić, znači bregić. Bregić, jes. Sad uvuci stomak, ispravi se. Evo, ispravi se. Kako si zgodni. A gde je tebi Venerin bregić? Pa sad, ja sad kad bi pustila stomak, a neću... Nemoj ti isto se uvuci. To bi bio Venerin breg. A sad je... Kako ide Venerin? Pokaži, čoveče. Pa evo, vidiš da sam uvukla stomak, nema ga sad. Znači, odatle ti počinje? Pa da. Je li dovoljno? Ćemo sesti? Dovoljno. Ajde, da sednemo. Ja ništa drugo ne bih imao da kažem. Eto, nešto smo i naučili večeras. Mi smo emisija edukativnog karaktera. Ispravi se, nemoj tu gospođe da nam pišu po Instagramu. Nema sad gospođe, nema ja. Gospođa se sad... I ona se sada iskrivila od smeha kod kuće. Ništa se ne sekiraj. Gospođo, izdržite, lepo popijte čašu vode. Štucat ćete do 11 večeras. I to je ti to.